Zgledamo i da uživamo u svakom novom jutru. Svima vam želim srpsku novu pravoslavnu godinu u zdravlju i veselju. Sve čestitke povodom srpske nove godine želim pre svega našim pravoslavcima u Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj. I naravno i našima u Torontu, našima u Americi i našima ma gde god bili na ovom svetu. Kući dođi, kako kaže Aleksa Zanić, svuda prođi, kući dođi. Dragi moji gledaoci i pratioci, svima vam želim ovu 2026. godinu i da se naša mladost počne da se vraća u zemlju. Eto, to smo održali na svetu. Da naša mladost vidi da je Srbija napredovala, da Srbija ide ka veštačkoj inteligenciji, da Srbija ide korak ispred Evrope i korak ispred sveta. Želim vam